Današnja lekcija uključuje takođe mernu nesigurnost tipa A i nastavljamo sa drugim delom ovog gradiva. Ja ću podeliti prezentaciju. Prezentacija se već nalazi na Zenodu i na sajtu i vi bi trebalo da ste već, bar oni koji su prošli laboratorijske vežbe, upoznati sa, sa metodom kako možete, bar u Pythonu, da iskoristite ugrađene funkcije ili sami da napravite vašu mernu nesigurnost. Još jednom bih vas podsjetila da vam se gotovi kodovi za to u Pythonu nalaze na sajtu predmeta, tamo gde je uputstvo za njegovu instalaciju. Što se tiče merne nesigurnosti tipa A, deo do kog smo stigli je histogram i ko nije imao priliku da kod kuće provežba deo koda koji je došao uz Python uputstvo kako da se instalira sam program na računaru pod Windows operativnim sistemom i kako da pokrenete kodove koji vam omogućavaju da sa simuliranim podacima koje sam dala u tekstualnim fajlovima vi pogledate kako se crta histogram i računa merna nesigurnost. Svakako je to deo gradiva koji vas čeka na laboratorijskim vežbama. Histogram je zapravo grafički prikaz rezultata ponovljenih merenja. Znači, kada neku vrednost, kao što ste, na primjer, imali vrednost kapacitivnosti za kondenzator, treba da ponovite 100 do 150 puta to merenje. Jedan od načina kako ćete te ponovljena merenja da prikažete jeste histogram. I nemojte da zaboravite da ovi barovi histograma prvo nosi informaciju, sad ovde je jako teško to videti na psici ili x-osi, nosi informaciju u kom opsegu se nalaze vaše merene vrednosti, ali isto tako koliki je broj tih ponovljenih merenja. Pa recimo u ovom opsegu koji je negde oko od minus 0,6 do recimo minus 0,65 se nalazi ukupno 70 izmerenih vrednosti. Kada bismo želeli, mi bismo mogli da nacrtamo na papiru, prosto da napravimo šemu i da nacrtamo na papiru kako izgleda histogram. Zatim nema potrebe, ali jako korisno da imamo histogram, pogotovo ako želimo da procenimo o kakvoj se raspodeli rezultata merenja radi. Ono što je takođe interesantno i na što možda niste obratili pažnju, a nije ni bilo potrebe na laboratorijskim vežbama, ali je korisno da znate, to je da postoji preporučen broj koliko će biti ovih barova, da kažemo intervala, unutar samog histograma. Ako je n broj ponovljenih merenja, što na primjer 1000, i ako je m broj intervala histograma, onda je preporučljivo da m broj tih intervala, koji je vrlo često ulazni parametar neke funkcije koja crta histogram, sad ne morate samo Python da koristite, zavisi šta koristite od drugih programskih jezika, možete da proverite koje se sve funkcije koriste tamo. Znači, m je jednako koren iz n plus 1. E sad, ovo plus 1 ne morate u principu da pamtite, zato što u najvećem broju slučajeva, pošto radimo merenje na računaru, vrlo jednostavno možemo da napravimo veliki broj realizacija tih merenja i veliki broj ponavljanja, pa negde kada nađete koren iz relativno velikog broja, onda i nema smisla dodavati ovo plus 1, neće napraviti neku veliku razliku. Znači, ono što treba da zapamtite, to je da je jedna preporuka iz prakse, da broj intervala histograma m ili m bude jednak korenu broja merenja. Naravno, ovde možemo da označimo još neke vrednosti, pa je ni broj intervala, broj ishoda u intervalu opsega i, rekli smo, ovo i ne bi trebalo u računarskim jezicima da koristimo kao iterator, zato što se i vrlo često koristi za konjugovano kompleksne brojeve. Ali ovde imamo samo jedan, da kažem, matematički zapis gde imamo konačan broj intervala i od 1 do m, je li tako? To je broj intervala m. I onda imamo u nekom intervalu i taj n i je, recimo, za ovaj interval jednako 70. Suma, naravno, po svim tim intervalima daće konačno ovu brojku. Znači, kada bismo sabrali ovo 70 sa 62, sa 72 i tako dalje po svim intervalima, dobili bismo ukupan broj merenja koji je, na primjer, 1000. E sad, da bih ilustrovala zašto je jako važno da znate u kom broju intervala predstavljate histogram, ja sam nacrtala ovde par nekih, par histograma za različit broj intervala. Za m je jednako 3,
m je jednako 10 i m je jednako 33 koji ste malo pre takođe videli. Naravno, ono što možete odmah da primetite na ovom histogramu sa leve strane, to je da ako imamo manji broj intervala, mi možemo jako loše da aproksimiramo kako su raspoređeni ti naši podaci koji su mereni pri ponovljenim merenjima. Naravno, što više povećavamo taj broj intervala m, to je bolje, zato što taj broj intervala onda što bolje zapravo opisuje našu raspodelu podataka, odnosno kako su ti podaci mereni. I sad jedna od situacija koje nisam ilustrovala ovde histogramom, ali možete i sami da probate, pošto već imate dostupan kod za laboratorijske vežbe i dostupan kod gde se prikazuje histogram tamo gde je uputstvo za Python, znači gde je Zenodo, pa scrollujte dole, ima tih kodova u Pythonu. Možete da ilustrujete sami, da promenite ovo M, recimo kada bismo ovde uzeli M100, to bi bio jako veliki broj, mi bismo došli u situaciju da bude praznih intervala, odnosno da ovi intervali budu u tako uskom opsegu da u njima se neće naći ni jedna merena vrednost. I to je odgovor šta se desi kada je M relativno malo, gde ne možemo verno da prikažemo naš signal, a šta se desi kada je M relativno veliko. I sad ako možda se pitate, mi pričamo o mernoj nesigurnosti A i zašto je nama tako važan histogram i zašto smo uopšte predstavljali rezultate ponovljenih merenja pomoću histograma na laboratorijskim vežbama i zašto ja sad pričam o njima. Zato što histogram, spomenula sam, a možda ste propustili da to negde protumačite, nama pokazuje raspodelu merenja. I ja zapravo ako želim da vidim da li su podaci gausovski raspodeljeni, najjednostavniji test koji mogu da uradim, da nacrtam histogram od tih podataka sa odgovarajućim brojem intervala koji se biraju na način koji sam malo pre objasnila, koren iz n plus 1, i da nakon toga, kada to uradim, ja zaključim da li moji podaci imaju Gaussovu raspodelu. No, ova sva tri histograma vam je prikazana Gaussova raspodela ovom crvenom linijom, kontinualnom linijom preko samog histograma, gde vi bukvalno možete da vidite da tek na ovom trećem grafiku je apsolutno jasno da naši mereni podaci odgovaraju Gaussovoj raspodeli, što znači da je način prikaza histograma takođe veoma važan. Naravno, da ovi podaci nisu bili gausovski raspodeljeni, mi na kraju, bez obzira na odgovarajući broj M, ne bismo dobili ovu predstavu gausove funkcije. E sad, jedna od stvari koju možemo da uradimo, zamislite da svaki od ovih intervala, znači vrednost ovih intervala gde recimo, ne znam, ovde je 230, oko 230, ovde rekli smo ovaj jedan interval 70, podelimo sa N, ukupnim brojem merenja što je ovde 1000, mi ćemo dobiti odgovarajuće normalizovane vrednosti. I ta vrednost ovog ovde intervala više neće biti 70, je li tako, već će biti nešto 0,4, između 0,4 i 0,45, na primjer. I PI je ta vrednost između 0,4, recimo 0,42, mislim da je ovde tačna vrednost, koja predstavlja relativan ishod merenja u intervalu. E sad, kao što smo malo pre, kad smo sabirali sve ove vrednosti na ordinati za svaki od intervala, dobili ukupnu vrednost n, ukupnog broja merenja, n, je li tako? Sada kada saberemo ove sve p intervale, treba da dobijemo ukupnu vrednost jedinicu. Pošto kako smo delili ono sa n, ovde je bilo n, kad n podelimo sa n, ostaje jedinica, tako, ovo su normalizovani intervali. Način na koji smo dobili relativan broj ishoda, zapravo je ni, je li tako, što je bilo 70, kroz ukupan broj merenja. Broj ishoda u intervalu ni se vrlo često naziva i učestanost intervala, znači ovo ni je učestanost intervala, a pi je relativna učestanost intervala. Zašto je važno da uradimo ovu normalizaciju? Pa zato što onda matematički možemo pi, koja predstavlja relativnu učestanost intervala, broj između nule i jedinice, ili tako u ovom slučaju rekli smo 0,42 ili 42%, ako želite, može da se tumači kao verovatnoća intervala.
Znači, ja zaista mogu tako da tumačim. I ako pogledate ukupan ovaj histogram bez ulaženja u pojedinačne intervale, znači vi vidite da je veća verovatnoća da se podaci gomilaju, sad ovde neka moja srednja vrednost nula, da se podaci gomilaju oko te vrednosti nula nego da se nađu na ovim repovima, da kažemo, samog histograma i same raspodele podataka. Gustina verovatnoće intervala se dobija kada se relativna učestanost podeli sa širinom intervala, odnosno dobija se normalizovan histogram. To je ono što sam objasnila na početku, samo vam je ovde dodatno ponovljeno na kraju ovog slajda. Zašto je to važno? Važno je zato što kada nacrtamo funkciju gustine verovatnoće, odnosno Gaussovo zvono, kao što ovde jesmo ovom crvenom linijom, Gaussovo zvono uvek ima te vrednosti verovatnoće intervala na ordinati. Ono što takođe možemo da uradimo pomoću ovog histograma, naravno, vi to nećete raditi na ovaj način preko histograma, ovo je samo da vam pokažem neke matematičke relacije kako ćete vi računati srednju vrednost ili odnosno procenu srednje vrednosti na uzorku. Uzorak predstavlja merenje koje ste vi obuhvatili i iskoristili, recimo, merili ste na laboratorijskoj vežbi 4, 5 do 10 realizacija nekog vremenskog intervala, na laboratorijskoj vežbi 3, neko je merio 150 realizacija, neko 100 realizacija merenja, ponovljenih merenja kapacitivnosti. I ono što možemo da kažemo da je srednja vrednost x jednako suma, znači po svim intervalima od 1 do m je broj intervala, ako se sećate, xi puta pi, gde xi sredina intervala, znači xi je ova sredina, puta pi, i na taj način možemo da dobijemo ukupnu srednju vrednost. Ako budete videli kako se srednja vrednost dobija, znači ako ovo rastavimo na samo pojedinačna merenja, vidjet ćete da ovo vrlo, vrlo logičan nastavak ove formule. Za sad nam je samo važno da znamo da je srednja vrednost, informacija o srednjoj vrednosti sadržana u histogramu kroz ovu formulu koju ne treba da pamtite na pamet, čisto da znate. E sad, možda ste slušali, a možda niste, neku verovatnoću i statistiku, pa ako jeste da ponovimo, ako niste samo da objasnimo šta su to funkcija raspodele verovatnoće i funkcija gustine verovatnoće, pošto ih ima obe. Ja sam malo pre pokazala jednu, pa ajmo da vidimo koju sam pokazala i zašto. Pre nego što to uradim, važno je da definišemo šta je verovatnoća. Ako bismo hteli da kažemo definiciju u nekom opštem slučaju, verovatnoća je neki broj p, znači kvantitativno izražavamo, koji se kreće od intervala u intervalu od 0 do 1. Vidjet ćete, vrlo često statističari ne koriste procente, nego koriste te normalizovane intervale od 0 do 1, kao što smo mi malo pre imali za one vrednosti intervala u histogramima da budu normalizovane od 0 do 1, koja je pridružena nekom slučajnom događaju. Kada je p jednako 0, onda se taj događaj sigurno nikada neće dogoditi. Zamislite da bacate ovu kockicu i da želite da dobijete broj 12. Mi smo sigurni da taj događaj nikad neće da se dogodi, jer na ovoj kockici nema. A ako je p jednako jedinici, onda je 100% verovatnoća, sigurno je da će se taj događaj desiti. Odgovarajući primer sa ovom kockicom, za jamb bi bio, zamislite da na svakoj strani ove kockice se nalazi ista brojna vrednost. Recimo brojna vrednost 3 i nas neko pita pa kolika je verovatnoća ako bacimo ovu kockicu da bude brojna vrednost 3 i vi kažete pa da 100%, zato što bez obzira na koju stranu ispadne ova kockica pod pretpostavkom da ne može da stoji pod uglom i tako, jel da ne bude nerešeno, znači verovatnoća je 100 da će se desiti ta vrednost. E sad, šta je funkcija gustine verovatnoće? Vidjet ćete u udžbeniku, vrlo često se obeležava FGV od ovog funkcija gustine verovatnoće, ili na engleskoj literaturi ako budete proučavali, da li sa Wikipedia ili od nekog drugog, znači nalazi se probability density function ili PDF od početnih vrednosti. Tako da ako sretnete PDF, znači ne odnosi se na format u statistici, odnosi se na funkciju gustine verovatnoće. Funkciju gustine verovatnoće, neke slučajne promenljive. U ovom slučaju, kada pričamo o slučajnim promenljivima, mi pričamo o našim merenim vrednostima, možemo da predstavimo u oznaci f od x, gde je x ta merena vrednost. I f od x,
kako je prikazano na ovom grafiku, to je ova crvena linija, to je neka funkcija, ali tako. Verovatnoća da će se merena vrednost naći u bilo kom intervalu, naravno, mi treba da znamo kolike su granice tog intervala, ali verovatnoća da će nama merena vrednost biti u nekom od ovih intervala je jednaka 100%, jednaka je jedinici. I opet ono što vidite, FGV se može, ja sam to ponavljala više puta da ne bude zabune, pošto na nekim mestima to označava na ta verovatnoća u procentima, a na nekim mestima normalizovano od 0 do 1. Znači, to je verovatnoća da će se neka vrednost naći ovde, bilo gde ispod funkcije gustine verovatnoće. Šta onda možemo da kažemo? Možemo da kažemo da ako funkcija gustine verovatnoće u kakvoj vezi sa histogramom, ona je kontinualni prikaz, funkcija, a histogram je diskretni prikaz naših merenih signala. Šta je ona za što važi za funkciju gustine verovatnoće? Da je ona uvek veća od nule. Znači, vi uvek imate, ne možete da imate minus 3 merenja, u minus 3 puta ste izmerili neku merenu vrednost. Ili ste izmerili u konačnom broju. Znači, taj konačan broj može da bude nula. Znači, u ovom intervalu nisam imala merenja, ali u nekom drugom intervalu sam imala 70 merenja, u nekom ih je bilo 100, u nekom ih je bilo 20. Znači, f od x je uvek veći od nula. To je ono što dobijemo od histograma. Razmislite, histogram ne može da ima na ordinati, na y osi, ne može da ima negativnu vrednost. I druga stvar koja je interesantna, ono što sam malo pre pitala u kom intervalu postoji verovatnoća 100% da ćemo naći neku merenu vrednost, interval je od minus beskonačno do plus beskonačno. Znači, kada bismo integralili funkciju f od x po dx-u, dobili smo jedinicu. Šta to znači? To znači kao što kada saberete sve ove normalizovane intervale histograma dobijete 1, tako isto kao kada izračunate u kontinualnom režimu površinu ispod ove krive koja vama predstavlja funkciju gustine verovatnoće, takođe ćete dobiti jedinicu. Prema definiciji, šta nama ukazuje ta funkcija gustine verovatnoće koja sad smo videli na koji način je povezana sa histogramom, ona pokazuje kako su raspodeljene naše vrednosti oko srednje vrednosti merenja. Ali pre nego što krenemo dalje i vidimo koliki je praktični značaj, trebalo bi, na početku sam obećala dve funkcije, jedna je FGV, funkcija gustine verovatnoće, a druga je funkcija raspodele verovatnoće bez ovog gustine, koja se označava vrlo često u literaturi sa velikim f od x. E sad, možemo vrlo jednostavno, ja ću da vam uvedem veliko f od x, jel tako, ovu funkciju koju smo malo pre spomenuli, funkciju raspodele verovatnoće preko FGV na sledeći način. Za merenje x1, funkcija raspodele verovatnoće u oznatici f od x1 je jednaka verovatnoći nalaženja rezultata merenja, ovo vam je definicija, x1 u intervalu od minus beskonačno do x1. Znači, kolika je verovatnoća da ćemo recimo vrednost od 200 ohma da nađemo u intervalu od minus beskonačno, naravno otpornost ne može da bude negativna, ali da kažemo recimo od 0, ako je kratak spoj, do 200 ohma. I odnos funkcije raspodele verovatnoće i funkcije gustine verovatnoće je sledeći. Znači, f od x1 je jednako integral od minus beskonačno do x1, je li tako, to je verovatnoća, f od x dx. Funkcija raspodele verovatnoće, što može iz ovog izraza da se vidi, je monotono neopadajuća funkcija. I u kontinualnom domenu, kao što smo u kontinualnom domenu imali FGV, a u diskretnom domenu histogram, u kontinualnom domenu, ako imamo funkciju raspodele verovatnoće u oznaci veliko f od x, ili od x1 u ovom slučaju, u diskretnom domenu imamo kumulativni histogram. Mi ga ovde nećemo raditi na predmetu, ali samo da znate da kao što FGV ima svoj pandan u diskretnom domenu, tako isto i funkcija raspodele verovatnoće ima svoj pandan u diskretnom domenu. Hajde sad samo da vidimo kako su još ove dve funkcije povezane. Zamislite da više ne baratamo recimo sa tim minus beskonačno i plus beskonačno intervalima, nego da kažemo mene zanima neka verovatnoća da se moja merena veličina uzme opseg, da se nađe u opsegu od x1 do x2. Znači zanima me da moja merena veličina x bude u opsegu od x1 do x2. I onda mogu da definišem verovatnoću
P, da se x nalazi od x1 do x2, koji mogu da računam na dva načina. Prvi je, mogu da izračunam preko FGV, tako što kažem integral, znači samo površinu ispod krive između x1 do x2. Verovatnoća da se moje mereno x nađe od x1 do x2 je jednaka integralu, koji se kreće u granicama od x1 do x2, f od x dx. A potom istu tu verovatnoću mogu da nađem preko funkcije da je raspodele, je li tako? Tako što kažem, verovatnoća da se x nađe od x1 do x2 je jednako veliko f od x2 minus veliko f od x1. Ono što vam je ovde jasno, ove dve funkcije su jednoznačno povezane. Ako nam je poznata jedna funkcija raspodele verovatnoće, onda se može jednostavno odrediti funkcija gustine raspodele verovatnoće i obrnuto. Ono što nas trenutno zanima, ovo je samo da razumete teoriju koja je povezana sa električnim merenjima, ono što nas zanima sve vreme, nas zanima ovo malo f od x, odnosno funkcija gustine verovatnoće. Ali ajmo da vidimo par nekih vrednosti kako se razlikuju funkcija raspodele verovatnoće ili cumulative distribution function na engleskom jeziku. Ovde vam je data za različite srednje vrednosti mean, gde možete da vidite da srednja vrednost je određena ovde, je li tako? I da u zavisnosti od standardne devijacije ja imam različitu, da kažem, zakrivljenost ove krive. A ona je u potpunosti pomerena ako imam različitu srednju vrednost. Ovo nije srednja vrednost, sigma na kvadrat nam je varijansa. Znači, varijansa, odnosno standardna devijacija, vidjet ćemo kasnije kada su one pomerene, onda imate krivu koja ima drugačiji nagib, kao što su ova žuta, crvena i plava, je li tako? To su ove tri krive i u potpunosti imate ovu krivu drugačiju. Okay? A kako izgleda FGV? FGV za različitu standardnu devijaciju, pogledajte kako izgleda, ona se širi i skuplja i pomera takođe. Znači, ono što im je zajedničko, obe se za različite srednje vrednosti pomeraju, malo se drugačije ponašaju za promenu standardne devijacije. E sad, pošto sam uvela dve funkcije vezane za verovatnoću, malo f od x i veliko f od x, kumulativno on, je li tako, raspodelu verovatnoće i gustinu raspodele verovatnoće, vi se pitate, a kojoj od njih odgovara Gaussovo zvono? I zašto smo sve vreme pričali o Gaussovom zvonu? Pa možda ste uhvatili na početku kada sam rekla da histogram podseća na Gaussovo zvono. Histogram, ako nije kumulativni, nego onaj klasični koji smo pokazali, direktno je povezan sa funkcijom gustine verovatnoće. Znači, kada kažemo da naša raspodela ima Gaussovo zvono, mi zapravo mislimo da funkcija gustine verovatnoće ima oblik Gaussovog zvona. Šta znači Gaussovo zvono? Pa to znači da rezultati imaju tendenciju, kada ih mi merimo i prikazujemo na ovaj način, da se gomilaju oko srednje vrednosti. Pogledajte kako se oni gomilaju. Znači, srednja vrednost je ovde i oni se gomilaju. Neki u užem, neki u širem opsegu, neki su zapravo više raspršeni, neki su manje raspršeni. Ovde bih vas podsjetila da su neki od vas dobili na laboratorijskim vežbama, što je sasvim očekivano, da je sve vreme merenja bila ista vrednost, zato što smo merili sa takvom rezolucijom i merili smo relativno mali broj merenja da bi se to završilo u neko dogledno vreme na laboratorijskim vežbama i desilo se da uopšte nemamo tu raspršenost oko srednje vrednosti. Srednja vrednost je jednaka svakoj vrednosti, što je zapravo jako retko. Ono što je utvrđeno na primjerima je eksperimentalno. Verovatnoća je veća kod Gaussovog zvona da se merena vrednost nađe u blizini srednje vrednosti, to jest onog pika Gaussovog zvona. Dakle, u statistici i teorije vjerovatnoće, vrednost oko koje se gomilaju rezultati merenja, ja sam malo pre rekla da je to srednja vrednost, ali to je zapravo matematičko očekivanje. Fizički značaj matematičkog očekivanja je vrednost koju teži neko merenje. Zato se tako i zove expectation. Imam očekivanje da će moje merenje biti u tom opsegu. Za Gaussovo zvono
matematičko očekivanje je jednako srednjoj vrednosti. I mi ćemo se najviše baviti Gaussovim zvonom, ali spomenut ćemo i na zadacima ćete raditi i neke druge raspodele, pa je red da kažemo da nije uvek srednja vrednost to što računamo kao reprezent našeg merenja. Srednju vrednost možemo da računamo samo kad smo sigurni da naše merenje ima Gaussovu raspodelu. A inače, formula koja je opšta i koja ne zavisi od raspodele, koja važi za apsolutno sve raspodele, uključujući Gaussovu raspodelu, to je ta formula za matematičko očekivanje. Okay. Ajmo onda bacanje kockice. Da izračunamo recimo očekivanje za bacanje kockice. To je vrlo interesantna stvar. Postoji podjednaka verovatnoća da će rezultat bacanja kockice biti brojevi u opsegu od 1 do 6. U opštem slučaju mi bismo mogli da definišemo nešto od 1 do n. Nama je intuitivno ovde jasno da nema gomilanja rezultata merenja. Znači, rezultat ovog merenja, koje je posljedica bacanja kockice, neće biti gomilan oko neke srednje vrednosti. Ali mi sve jedno rezultat tog merenja moramo na neki način da predstavimo. Ne možemo da upotrebimo srednju vrednost jer nemamo Gaussovu raspodelu, nemamo gomilanje rezultata, ali možemo da upotrebimo matematičko očekivanje. Hajde da vidimo šta je matematičko očekivanje. Malo pre smo videli da je to integral od minus beskonačno do beskonačno x puta f od x dx, je li tako? Ali sad imamo, pošto integral postaje, jel te, diskretna vrednost i je jednako od 1 do n, n je 6, je li tako, 6 stranica kockice, 6 mogućih ishoda, xn puta f od xn. Verovatnoća je podjednaka, znači ona je jednaka jednoj šestini. Imamo jednu šestinu verovatnoće da će jedna od šest vrednosti biti dobijena bacanjem kockice. Prema tome, e od x je 1 puta jedna šestina, plus 2 puta jedna šestina, plus 3 puta jedna šestina i tako do 6, plus 6 puta jedna šestina. I mi dobijemo da je matematičko očekivanje 3,5. Znači, kada bismo želeli da nekako predstavimo rezultat merenja, a da merenje se sastoji iz toga što bacamo kockicu, mi bismo na kraju videli da je ta vrednost 3,5. I ovo je vrlo, da kažem, interesantan primjer iz teorije, ali nama neće biti toliko interesantan za neka merenja, ali eto, čisto da znate da možemo da izračunamo matematičko očekivanje bacanja kockice. E sad, ono što ste imali priliku da merite je standardna devijacija za Gaussovu raspodelu. E sad, standardna devijacija odgovara Gaussovoj raspodeli takođe kao što je srednja vrednost odgovara. U opštem slučaju, naši podaci uopšte ne moraju da imaju Gaussovu raspodelu. Ako nemaju Gaussovu raspodelu, nama je važno da odredimo varijansu slučajne promenljive. Pazite, varijansa slučajne promenljive je, odnosno merenja, varijansa merenja, ako postoji Gaussova raspodela, jednaka standardne devijacije. I tu ste rešili stvari. Ali ako postoji neka druga raspodela, onda je moramo računati po ovoj opštoj formuli, jel te, koja se svodi na standardnu devijaciju. Znači, varijansa je jednaka također matematičkom očekivanju. A sad razmislite ovo. Varijansa definiše koliko su moje vrednosti raspršene oko srednje vrednosti. Ako je varijansa mala, relativno mala, moje srednje vrednosti se moje merene vrednosti se gomilaju oko srednje vrednosti. Ako je varijansa velika, moje vrednosti su raspršene u širokom opsegu oko srednje vrednosti. Znači, varijansa je jednaka i ova formula ima fizički smisao. Ne treba da je pamtite na pamet, ali pogledajte je samo. Matematičko očekivanje od razlike pojedinih merenja i matematičkog očekivanja merenja. Matematičko očekivanje merenja je srednja vrednost. Razlika između pojedinih vrednosti i srednje vrednosti je kolika nam je raspršenost, mera raspršenosti. Pa to je zapravo disperzija, dispersion, zar ne? Znači, negde je logično kako su došli do ovih formula. Naravno, mi možemo da računamo varijansu u slučaju bacanja kockice i mi bismo videli da je rezultat merenja bacanja kockice, koja ima uniformnu raspodelu jer su sve vrednosti podjednako verovatne, 3,5 matematičko očekivanje plus minus 2,92 je ova varijansa. Znači, ovo vam je rezultat bacanja kockice, koji naravno nema neki fizički smisao, ali mogli smo da ga izračunamo na osnovu saznanja koje imamo o bacanju kockice.
U opštem slučaju za varijansu se kaže da je momenat drugog reda, kvadrat razlike. I svaka FGV, funkcija gustine verovatnoće, je u potpunosti opisana matematičkim očekivanjem, koje je jednako srednjoj vrednosti u slučaju Gaussove raspodele, varijansom, odnosno centralnim momentom drugog reda koji je povezan sa standardnom devijacijom kod Gaussove raspodele, ali i momentima višeg reda. E sad, momenti višeg reda nas ne zanimaju u merenjima, ali su jako povezani, ako se neko od vas ikad bude bavio nekom obradom signala, obradom slike, povezani sa raznim drugim metodama koje se koriste u analizama. U opštem slučaju, ako vas bude zanimalo i ovaj dato samo teorije radi, ne morate da pamtite na pamet ove formule. Momenat reda P se računa kao M od X jednako E, matematičko očekivanje od X, minus E od X pa na P. I ako pogledate, ovde je momenat drugog reda na kvadrat, ovde je P. Momenat trećeg reda bio bi na treći i tako dalje. Umesto varijanse, naravno, možemo da koristimo standardnu devijaciju prema formuli koja je već bila iskorišćena. Da li, ono što se vi sad pitate, kako mi da znamo, da li da računamo rezultat merenja kao što je bilo u slučaju bacanja kockice ili kao što je u slučaju Gaussove raspodele? Uobičajeno prilikom merenja neke električne veličine nije situacija kao sa bacanjem kockice i postoji nekakvo nagomilavanje merenih vrednosti oko jedne vrednosti, oko srednje vrednosti. Ako je to nagomilavanje simetrično u obliku zvona, onda FGV, funkciju gustine verovatnoće, nazivamo normalnom ili Gaussovom i u opštem slučaju postoji ovaj analitički izraz koji opet ne morate da znate na pamet, f od x koji možemo na ovaj način da prikažemo. Mi smo na prošle sedmice objasnili kako se računaju srednja vrednost, varijansa i standardna devijacija u slučaju Gaussove raspodeli. Ovde je to ponovljeno, samo su malo drugačije prikazane. Znači, mi možemo na ovaj način da računamo rezultat merenja i mernu nesigurnost samo ako znamo da je raspodela Gaussova. Ako je raspodela drugačija, onda kao u slučaju bacanja kockice moramo da se koristimo onim opštim formulama koje sam malo pre objasnila. E sad, ono što smo imali malo pre, na što bih vas podsjetila, za različite srednje vrednosti mi ćemo imati FGV koji je pomeren nosi, jel tako, ovo je srednja vrednost 5, jel tako, vidite da je gomilanje oko petice, očekivano ovo je srednja vrednost 0, gomilanje je, pardon, crno je srednja vrednost 0, gomilanje je oko 0, i na kraju standardna devijacija i varijansa su ono što nam određuje kolika je raspršenost rezultata merenja. Što su veće, to su rezultati više raspršeni. I jednu stvar bih vam skrenula pažnju. Mi smo rekli da je FGV ili funkcija gustine verovatnoće, ovo malo f od x, da je integral od minus beskonačno do plus beskonačno jednak jedinici, odnosno da je površina ispod krive jednaka jedinici. I to je razlog zašto je maksimum Gaussove raspodele manji, jer ovde imate veću raspršenost, znači površina ispod ove zelene i ispod ove crne bi trebalo da budu iste, odnosno jednake jedinici. I zato se menja taj maksimum ove krive da bi sve vreme održali tu površinu jednako jedinici. E sad, ovaj deo prevazilazi deo predmeta, ja ću samo spomenuti za one koji više žele da se bave statistikom i verovatnoćom, jer se do sada ispostavilo da studenti računarske tehnike su već slušali statistiku i jako dobro vladali ovim gradivom, pa im je bilo interesantno da spominjem i neke dodatne elemente. Kome ovo nije, može slobodno da preskoči, kome je zanimljivo, može da odsluša i ovaj slajd. Znači, ako je srednja vrednost jednaka nuli i očekivanje je jednako jedan, standardna varijansa jednaka 1, Gaussova raspodela se može opisati svedenom funkcijom, što je negde logično. Za generisanje pseudoslučajnih brojeva na računaru vrlo često koristimo nekakav random generator, je li tako, koji uvek ima negde podrazumevane te vrednosti, Gaussovu raspodelu, i podrazumevano da je srednja vrednost jednaka nuli i da je varijansa jednaka jedinici. Postoji normalizowana Gaussova raspodela,
gde može da se uvede da je x minus mikro sigma. Zašto se ovo radi? Vi recimo kada izmerite neki rezultat, mi retko kad merimo rezultat koji ima srednju vrednost 0, merimo električnu veličinu koji ima konačnu vrednost, merim recimo napon 3,3 volta i ponavljam, to merenje je relativno veliki broj puta. E sad, ja želim na neki način da ta svoja merenja transformišem da bi imala srednju vrednost 0 i varijansu 1. Kako to treba da uradim? Tako što ću da nađem srednju vrednost mojih merenja i od svakog merenja da oduzmem srednju vrednost i onda ću da normalizujem ukupan broj merenja i da dobijem da im je srednja vrednost jednaka nuli i da podelim sa varijansom. I to je jedan od načina koji vrlo često možete da sretnete u praksi, normalizacija Gaussove raspodele. Naravno, u literaturi se vrlo često sreće i ovaj oblik funkcije koji se naziva ERF. I on je zanimljiv zato što naziva se funkcijom greške i sa ERFC je označena komplementarna verzija. Vidite ovo minus x na kvadrat kroz 2 i minus x na kvadrat koja je jednako 1 minus ERFC. To se nekad koristi čisto kao zapis pa samo da vam ne bude nepoznato od čega se dobija. ERF je od error function i ovo C je od komplementari, znači od komplementarne funkcije. E sad, pošto smo spominjali tačnost i preciznost, imajući na umu onu metu, ako se sećate, gde kažemo preciznost je veća ako imamo to gomilanje rezultata, a tačnost je veća ako se rezultati gomilaju tamo gde treba da se gomilaju, je li tako? I kako se to preslikava na funkciju gustine verovatnoće? Pa lepo, zato što tačnost predstavlja odstupanje, znači koliko je ta FGV pomerena po apcisi, a preciznost predstavlja koliko su raspršeni rezultati oko srednje vrednosti. I ovde imate kako u odnosu na FGV i u odnosu na metu možete da definišete tačnost i preciznost.